Došli ljudi u još jednu epizodu Pivi, šta, Lucky Block, Run. Lucky Block. I samo prebaciš u krat, ajde idemo. Play. Dobro, došli ljudi, evo sad ćemo da igramo. Kako se zove, Luka Kralj i Serbian Android Game, ajde, 0-2. Luka Kralj snima Dead Triggeri 2 i šta god, Minecraft pije, Pera snima Minecraft pije s Rendrina, svakakvih delovi. Box Rotu Champion, pa šta, ajde. Počnemo sad. Kako si Luka Kralj, kako ćemo sada danas da deremo? Ajde, danas evo ljudi, čekaj, šta imam ovo, vidi ovo bug! Uzmi pika, alo. Vidi ovo, sačekaj! Šta, beži, a što mi uzme pik? Aj, to je Maja neki. A, evo, uzem se. Okej, desno pri ljudi, ja vam spavno u sebi jedno Dread Game 0-2, danas ćemo igrati Minecraft. Beži! Nešto ti ne radim. Ma ne, ovaj. To je moj pix. To je moj pix bio. Uzmite pik, ali imam ja dva komada. Ko moj oči? Nemam ni jedan. Evo, baci. Evo, drži. A, uvidi. Samo uđeš. Bati Pera, evo ti, iza tebe sam bacio. E, tako, evo, hvala ti. A možemo sad trčimo? Čekaj, bre, te u jebom. Super. Ja sam za dva pika. Sad stanite na svoje pozicije. Ja ću crvena sreća. Čekaj. Ljudi, jeste spremni? Ajde. Jeste uzeli pik? Ajde. Čekaj. Tri, dva, jedan, ja skačem. Ja ću samo da stanem ovdje, ajde. Dobro da stanem. Ne, to je moj. Ja, ovdje samo skočaj. Tri, četiri, sad, ajde. Da, obsidijan će nam trebati. Prosigirate lepo. Da, no. E, sad. Možete mi še dok kaže što smo rekli. Da. Idemo, ajde. Vidim što je startovo. E, neće, čekaj, možda bude TNT. Potvari blag. To naravno što... Lava, brate. A nema toga, nije fora je. Pa ima. A nema toga, neće tika. Daj, tika, jedem te. E, dobro, ne mislim da bi ništa. Da, crko sam. Svarno? Crko sam. Kako si crko? Kako si crko? Od glave. Sa ljudi, ja ovo ne dobio ništa, šta je? Da, dobio sam ljudi. Ja, bro! Dobijem skeleton. Da, šta ih je, majko? Jao, majko. Vidi šta ih je. Ubiše me, gotovo. Fukus. Šta me ovo gađa? Ubiše. Deši mi odavde. To skeleton je ti. Ja sam jedini ostao živ. Je, ja sam skupin izdrav. Evo ga, flint and steel sam uzao. Flint and steel. Idem ja odavde. Ajde, beži s moje rene. To je moje, bro. Obsidijan je bio moj. Obsidijan jeste, ali... Nisudim, vansko nije. To je moje, bre, debilo. Dobio sam u svom polju, bre, pretenu ja tam, bre. Ajde, kako hoćeš. Kako hoćeš. Ajde, Pero, doći. Evo ga zombi, to diman. Pero! Halo, pa ti mi otvori moje blokove, bre, tu. Ko? Te. Bye, bye. Nemoj to da radiš. A što to moraš da radiš? Ja imam dva divanska mača. Ja sam malo ga zbavio, i da, bre. Čekaj, imam dva divanska mača, tako. Eto. I uzmem ovaj. Eee! Šta je uzmem? Čao! Šta, čao? Beži. Želi da me razvali. Beži mi ja. E, puk. Ja se cokali. Eto ti, eto ti kad... Ovo meni baguje. Meni je zabagao, vrate, meni neće puknuti. Evo ga, puko. Bye, bye. Ja idem. Dobre, evo ga. Viš što? Ti, beži. Beži. Oči, beži. Ja neće crkve. Uje. Ja je pukla ovo. Ja je. Ja stalno uzivam TNT, beži. Marš te, evo. Marš te. Marš te. Stalno iz... Graca što je TNT. TNT, cakcki, evo. Dobre. Dobre. Si srećan sad. Dobre. A u ovo parkour jebote, vidite ovo. Dobre. Daj, imam. Znam to. Malo ćemo da vagamo. Hvala. Ljudi, ja sam skoro završio teku, hvala. A moraš, bre. Pa ti kad samo varaš. Ne vagam, kako varamo? Ja ne mogu, vrati, meni baguje. I meni baguje. Jel ti baga, jeva. Dobre, nisam dobijem. Ajde, Litu, dođi, ajde. Iđem. Opa, imaš neko jaje tu. Otvori ga. Šta? Pao sam! Preba. Jedi, malo, malo... A nema uli da se respavno, je normalno. Malo sam... Hehe, će neki... Oh, jebote, spawn place! Oh, jebote, ovo će se ne ubije! Ti spukovan. Ajde, ovo.
Da otrvim ti Spencer, neće. Uj, jebote, ovo blizevi stano. Idem ja, evo ga parkour. A sad ako se ne spavnu, ja ću se ubiti. Parkour. Evo ga parkour. Dobio sam štip. Ljuti, završio sam parkour video. Ja nemam se spavnu, normalno. Možeš. Ne, a umirem negdje u tri lepe. Bravo. Bravo. Stano padnem ispod lupe, ma. Bravo, bravo. Šta bravo, bravo. Ne, umirem svaki čas, ne ja ti igram ovdje. Aj, dajte! Ne, ja ću igram! Hvala, pa igram! Što ste pederi? Ne, ja ću igram, da sam kuće. Da se ne mogu se spavnem lepo, normalno. Jebem ti koji otvorio blazere ovdje. Jaaa! Pisu ti. Ajde, dođi, evo. Znaš kako je zanimljivo, evo. Ajde, kako? Ajde, kako da dođi? Ba, sad. Kako da dođi? Šta kako? Gledaj se stvarno, gledaj sad, gledaj, molim. Ajde to, gledaj. Evo, vidiš, gdje se stvarno? Okej, ja ću te krenuti. Oj, opet se spavnu. Ma da, ja spavnu se tako 10 miliona puta i nikom ništa. I izgubim trku, lepo. Ljudi, ja sam završio. Ja sam otišao u ovu ljubi čistu, brate. Ja sad ću ja tako 100 puta stiskam, bolim ovu. Dobro, pa stiskaj, bolim ćeš. Ljudi, ja sam skoro završio trku, znači ja sam pobednik u ovoj serijalu. Nije, na kraju imaš PvP. Gdje je PvP? Ne znam, ne vidim. Šipak. Gdje je PvP, ja ne vidim. Ljudi, malo ću stavim gasta. Ljudi, ja ću malo da vam stavim tamo gasta, malo da. Nemoj. Jebote. Meni, nemoj. Ja više neću. Jebote, evo ga gasa, neću mi. Ne snimaš ti te? Da. Evo ga gasta, jebote. Ja ga ne, ja sam izašao jedin u svoji. Jebote, ostao mi. Ne znam, ja nisam. Žin. I ljudi, to je bilo to, praktično, ja sam pobedio, te cipala. Jeste, izvinjao se.